Još jedno pitanje imam oko jajna, kako nema niko ništa drugo. Izvolite. Da li je tad bilo predimenzionirano ceo slučaj ili nadležne službe nisu radile posao dovoljno dobro ili u pitanju nešto treće? Ja sam juče govorio i odgovarao na ta pitanja. Dakle, policija zajedno sa tužilaštvom radi na istrazi. Sve ono što smo rekli, što smo mogli da iznesemo u javnost, a ne želim da iznosim bilo što iz istrage što bi moglo da ugrozi dalje, mi nastavljamo da pratimo. To što nekada, da kažem, državni organi u istrazi preseku određene kanale i namere određenih grupa lica da počine određeno krivično delo, niti znači da su oni od toga odustali, niti znači da se izmenio način ili modus operandi. To samo znači da smo mi bili uspešni na ovaj ili onaj način ili se prosto tako dogodilo u presećanju tih namera. Šta se sve dešavalo i to... Je li utvrđeno šta je namera? Šta kažete? Je li utvrđeno šta je namera? Imamo određene sumnje, da.